Dom Dan vojske. vojske, znate da je ušao u plan državnog budžeta za ovu godinu. Bila je raspisana javna nabavka, koliko ja znam, nije uspela u tom prvom Nije. ciklusu. Na koji način će biti izabran izvođač, zaista ne znam, to mi ne radimo. Čujem da se vodi neki pregovarački postupak sada za izbor izvođača, ali očekujemo u svakom slučaju da se izabere izvođač i da se tokom ove godine krene sa radom. Mi smo tu takođe direktno zainteresovani da vršimo uslugu stručnog nadzora, da li ćemo to uspeti da obezbedimo, s obzirom da to ne ide preko grada, nego preko kancelarije za javno ulaganje, vidjet ćemo, ali u svakom slučaju ta investicija je vrlo bitna za grad.